draga moja deco, ja sam Šargarepica. Ovo je krompirko. Ovo je brokoli. I mi smo povrće, povrće smo mi. Dobar dan, draga deco. Želim vam predstaviti sebe kao i moje drage drugare, da naučite nešto više o nama povrću. Zašto smo dobri i zašto je jako važno da nas jedete svaki dan. Ajde da krenemo od mene. Ja sam gospođa Šargarepa. Narandžaste sam boje i jako sam dobar izvor vitamina. Ja vam poboljšavam vid. Jako sam dobra za vaš imunitet. Da budete jaki i snažni i da ne morate nikada, nikada da idete kod doktora. A da li ste znali da sam jako dobra za vaše zube? Da, da, grickanjem sveže šargarepe čiste se zubi. Tako da svaki put kada mama sprema ručak, neka vam očisti malo šargarepe i tako uzmite da gricka. Tako ćete uvek biti snažni, nećete morati da nosite naočare, a imat ćete i zdrave i lepe zube. Zato ajmo deco na šargarepicu. A sada ću vam predstaviti mog drugara gospodina Krompirka. Izvoli Krompirko. Dobar dan, draga deca. Želim i ja da vam se predstavim. Ja sam gospodin Krompirko. Također sam pun vitamina. I jako sam dobar za rast male dece. Ako hoćete da porastete, morate jesti krompir. Ali zapamtite, nemojte jesti previše krompira, već samo onoliko koliko vam odrede mama i tata. Znači, moramo da slušamo mamu i tatu, jer oni najbolje znaju koliko deca smeju čega da pojedu, da bi bila snažna i zdrava. A sada želim da vam predstavim mog drugara, gospodina Brokolija. Dobar dan, draga dečice. Ja znam da me dosta vas ne voli, ali ne znam zašto. Iako sam tužan zbog toga, ali pogledajte me. Ja i nisam toliko ružan, a jako sam dobar i zdrav za vašu ishranu. Da li ste znali da me zovu čak i super hrana? Da, da, jer imam duplo više vitamina C nego pomoranđ. Tako da sam ja super hrana za vaš imunitet, da vas odbranim od raznih bakterica i virusa, pogotovo zim. Zato ajmo, dečice, tražite od vaših mamica da vam naprave super čorbice od nas svežeg i lepog povrća, jer smo mi jako bitni i morate nas jesti svaki dan, kako biste bili snažni i zdravi. Zato, dečice, jedemo povrće!